Srbija je ponovo 100% vlasnik Air Srbije. Da li je to dobra ili loša vest, zavisi od kalkulacije koliko nas je koštala saradnja sa Etihadom koja je trajala 10 godina. Kompanija je inače godinama radila sa gubitkom, prošle godine prvi put beleži plus. 22,4 miliona evra profita. Siniša Mali kaže imali su ključnu ulogu u transformaciji preduzeća, hvala im, dalje možemo sami. Ali detalja koliko smo 16,42% akcije platili nema. Đilas saopštava, pravo stanje znaćemo kad Vučić i Mali odlete. Za računicu potrebno je i niz podataka iz ugovora koje nemamo. Ono što imamo, sabrala je Dina Cepenjar. Etihad se obavezao da investira do 100 miliona dolara, što znači 40 miliona dokapitalizacije, što je izvršeno, dakle, njihov zajam pretvoren u kapital. Oni su svoj novac uplatili. Vlada Republike Srbije preuzela je da u kompaniju investira ukupno 60 miliona evra. Očekujemo da Air Srbija ove godine završi sa profitom od 1 miliona evra. Računica bivšeg premijera nije bila tačna. Minus je vladao gotovo 9 godina. Kompanija imala dobit prošle godine od 20 miliona evra. Trebalo bi, bar kažu, tako da će imati i veću dobit ove godine. Tako da u suštini sad ne stoji loše. Ali se tu postavlja pitanje da li je stvarno bilo potrebno 10 godina da se pojavi prva godina u kojoj će kompanija poslovati pozitivno. I drugo, da li je to uopšte bilo potrebno partnerstvo kada vidimo da je kompaniji dosta bolje išlo kada je Etihad u suštini izašao iz upravljanja. Nacionalna aviokompanija JAT praktično je ugašena 2013. Osnovana je nova Air Srbije iza koje stoje Etihad Airways i vlada Srbije. Teško je i verovatno nemoguće za sada izračunati koliko je državu koštalo pokrivanje dugova JAT-a, a zatim i finansiranje nove kompanije, pošto ugovor nikada u celosti nije objavljen. Mi baratamo s nekim ciframa koje se mere u stotinama miliona evra, ali to su sve provizorne brojke koje moraju da se provere. Neki troškovi su jasni i javni kao ove prethodne dve dokapitalizacije, a za neke sasvim sigurno još i ne znam. Reč je o stotinama miliona evra, to je nesumnjivo. A Fiskalni savjet je procenio da je samo u poslednje, znači dve, tri godine, ubačeno između 150 i 200 miliona evra u Air Srbiju. Znači, to je samo od korone na ovamo. A ogromna su bila ulaganja i kada je počeo tek ugovor 2013. 2013. godine Srbija je zadržala 51% vlasništva nad preduzećem, a Etihad kao manjinski partner 49. Srbija se obavezala na ulaganje od 90 miliona evra, zatim od premnine, socijalni program za prekobrojne zaposlene, koji je koštao takođe oko 90 miliona. U martu ove godine predsednik Srbije je prilikom posete Kataru rekao da Srbija traži novog strateškog partnera. Ne znam po kom osnovu i sa kojim ingerencijama on može tako nešto da nudi, a pošto je to posao vlade, a ne predsednika, a naravno pre toga treba uraditi obimno istraživanje da li uopšte to partnerstvo potrebno. On je tada rekao da je doneo i elaborat i papire vezane za to i nakon toga javnost ništa novo nije saznala. 2015. godine vlada Srbije preporučila je Beogradskom aerodromu Nikola Tesla da otpiše dug od 22 miliona dolara aviokompanije Air Srbija prema tom tada državnom preduzeću i do tih podataka došao je krik. U vladi su rekli da u tome nema ništa sporno jer se vlada ugovorom sa Etihadom obavezala da će vratiti sve dugove bivšeg JAT-a i da će istovremeno pomagati Air Srbiji da posluje profitabilno. To skidanje dugova JAT-a starog iskorišćeno da bi se knjigovodstveno pokazivala dobit u narednim godinama. Znači, oni su delove tog duga knjigovodstveno knjižili godinu po godinu, tako da su svake godine formalno pokazivali neto profit, iako su suštinski bili a gubitaška kompanija evo sve do prošle godine. Predsednik stranke Slobode i pravde ima svoju računicu. U 9 od 10 godina iskazan je gubitak u iznosu od 175 miliona evra. Srbija je kroz dodatne subvencije i dokapitalizaciju dala 350 miliona evra. U isto vreme Etihad je godišnje zarađivao desetina miliona evra za iznajmljivanje aviona sa posadom, za usluge menadžmenta, obuke, zakupu slotova na kamatama koje su bile na zeleneškom nivou. Jedino što je dobra vest je to što Srbija ima nacionalnog avioprevoznika. Kako je pravo stanje u kompaniji ćemo saznati kada Vučić
Ćorić i Mali odlete sa svojih funkcija nakon decembarskih izbora. Da li imamo nacionalnu kampanju ili ne, mislim da je to u drugom planu. U prvom planu je kako se ta kompanija vodi i ko je vodi, a ova vlast je pokazala da bez obzira da li se radi o strateškom partnerstvu ili nacionalnoj kompaniji, da su u stanju da i kamen pokvare. To je najbolji primer sa ovim strateškim partnerstvom sa Etihadom, gde smo videli da je to najavljivano kao u predizbornim obećanjima davno kao jedna ogromna strateška značajna investicija za Republiku Srbiju, a na kraju se ispostavilo kao jedan običan fijasko. Ministar financija Siniša Mali ne vidi fijasko u Air Srbiji nego lidera. Država Srbija će preuzeti preostali udeo u Air Srbiji od Etihad Airwaysa. Želim Etihadu i našim prijateljima iz Emirata da zahvalim. Od 2013. oni su partneri i, da kažem, suvlasnici Air Srbije. Zbog njihovih poslovnih odluka, dakle oni izlaze iz Air Srbije, na nama je sada da nastavimo da razvijemo tu kompaniju. To je najveća aviokompanija u regionu. Od kompanije koja je bila u bankrotu, ako sećate onog JAT Airwaysa, napravili smo lidera. Malo, malo na društvenim mrežama vidimo žalbe građana na Air Srbiju, najčešće na letove koji kasne. Air Srbija danas nema ni jedan avion u svom vlasništvu. Dina Cepenjar, Televizija Nova.